Čačku, dan kasnije u Kragujevcu i u Kraljevu, 30. novembra u Velikoj Plani, 1. decembra ZK Mitrovica. Imali ste priliku da pogledate ovu melodramsku, podrobno i iscrpno pripremao, ali isto tako bio i veoma posvećen zajedno sa ovom. Idemo redom. Naravno, prvo pitanje za autora scenarija. Temom beskućnika ovoga puta je i glavna tema ove egzistencijalističke melodrame. Čini se da za beskućnike ne mogu baš da se vežu snovi. Nisu toliko rezervisani, ali vi ste želeli da snimite bajku. Zbog čega? Pa, ja sam temom beskućnika se bavio i ali na nivou sporednih uloga i u prethodnim filmovima, sada je film baš o tome. Možda je sazrelo vreme. Mislim da se, nažalost, u našoj državi, u našem narodu, već jedan vrlo veliki broj ljudi osjeća kao beskućnici. Mislim da su ovde ljudi koji vrede, koji ne kradu, koji se bave svojim poslom, polako otišli u drugi plan, u neku vrstu šahta pod navodnicima, da je sada da su u prvom planu i da su medijski prostor zauzeli starletani, starletutke i da se ljudi koji i ove vrede tako osjećaju potpuno margini, tako i ja, verujem, tako i glumci, autorski deo ove ekipe, ali ja nisam želeo da kukam na tu temu, već da meni, njima i nama dam neku vrstu nade da ljubav može da pobedi to sve. I da je naša borba i da kako ima smisla, iako smo sad gubimo 3-0 na poluvremenu. Što se tiče beskućnika, mislim da je to jedna socijalna grupa koja nema apsolutno nikakvu zaštitu. Po prirodi stvari to je normalno. Postoje razni ljudi koji su iz ovog ili onog razloga na margini, imaju svoje udruženja, advokate, imaju ministarstvo koje se njima bavi, a beskućnici po prirodi stvari su ljudi koji su emigrirali iz života, oni su neka vrsta, neko koji je ostavio sve, oni su Robinson Crusoe u komšiluku. I jednostavno po svojoj prirodi je teško da se brine o njima. Postoji jedna divna ustanova u Kumodeškom koja brine o njima, ali to je ustanova gde oni dođu, saniraju svoje povrede, oporave se, okupaju, popiju neke lekove, ali onda moraju da idu odande. Eto, ja sam želeo da napravim film o njima, a inspiracija mi je bila zaista jedan par koji je u mom komšiluku tamo, pred solitera, koji sam jednog dana sreo, koji su živali u šahtu. I ono što me privuklo je to da ih je bilo dvoje, pošto su oni uglavnom sami. Beskućnici, kada su u grupi, obično neki alkohol igri, a ovo dvoje su se držali za ruke. On je nosio sombrero, a ona je nosila neke pocepane borosane. I onda sam ih ja tako pratio, razgovarao s njima i tako je krenula ta priča. U osnovi ovo je ljubavni film o dvoje ljudi koji su se lišili svega na svetu. Nemaju ni kuću, niti jedu, nije im bitno šta oblače, da li je napolju hladno ili toplo, njima je bitno da se vole. U stvarnom životu se to nije završio kao ovom filmu, zato sam ja želao da ovo bude bajka. Uvek sam volao onu izjavu Fellinija da ga ne zanimaju filmske istine, nego filmske laži. Tako da sam hteo da napravim dokumentaristički film, ovo mislim da bi bio vrlo tragičan i turuban i neprijatan za gledanje, ali ja to nisam želao. Nisam želao da dam jednu vrlo jednostavnu tezu koja ne bi bila nikakvo otkrovenje da oni teško žive, tako da... Aha, dobro, nisam ništa ne želeo. Eto, to bi bilo trik i toga. Sve ovo što niste čuli. Sve ovo što niste čuli, niče rekao, ali dobro, postoji uvek ono što se zove IPE-ton. Pa pomaže. Pre nego što dam reč Žanku Lušiću, moram tebe da pitam kratko da odgovoriš. Kako je došlo do saradnje sa Žankom? Pa to je vrlo misteriozno bilo. Dakle, ja sam uključio jednu spravu, ne mogu se da joj kažem ime, poslao je elektronski
dokument u kome je stajao u atačmentu moj scenariju. Žanka nisam poznavao. On je dobio taj dokument, pročitao ga je i rekao mi ga ali uvijem. To je bilo, možda Žanko ima drugo viđenje. E sad, Žanko, posle 15 godina, kako je bilo stati pred kamere, ponovo ugledati objektive i vratiti se svom zanatu? Pa, srećem ova ekipa ovde, pre svega čovjek koji sedi pored mene, napravio da to bude jako lako. Napravio nešto što ja nisam očekivao, niti sam imao ranije iskustva tog tipa. Rekao mi je, znaš, mi ćemo raditi probe. Mi ćemo raditi probe kao u pozorištu. I to je stvarno bilo tako. Mi smo nekih mesec dana pre početka snimanja radili pozorišne probe, radili na svim detaljima, radili na karakterima našim, prizivali neka svoja iskustva, sećanja. Tako da nije bilo teško. Uspeli smo da sve to što smo uradili u kancelarijama brigade, na tim probama, Jelena i ostali deo ekipe, svesrdnu pomoć posle sektora kostima Jelene Petrović, nije, ne znam zašto nije sa nama ovde. I tu je. Tu je negde. Dobro, tu je. Uspeli smo da taj izlazak pred kamere moj posle tolikog vremena i uopšte čitavu priču koju smo uz Mićinu veliku pomoć smislili, uspeli smo da je bez nekih mučenja na samom setu prenesemo onako kako se to danas može vidjeti. Kada ste pročitali scenariju i kada ste se suočili sa momom na papiru, šta je to što vas je privuklo liku, šta je stvorilo empatiju? Da li je i sam život u egzilu bio taj možda koji vas je negde podstakao da kažete da, hoću da igram u filmu? Pa, u prvom trenutku mi se učinilo da to baš nema nikakve veze sa mojim životom. I možda je to nešto što me privuklo, jer do sad nisam imao prilike da radim nešto što bi se moglo u tom filmskom žargonu nazvati karakterom. A ovo jeste bio neki karakter. I možda je to nešto, neka udaljenost od nekih ličnog iskustva, bilo presudno da prihvatim ovaj zadatak, ali opet u toku rada, kako to neminovno biva, opet se kopa, čeprka po sobstvenom iskustvu, sećam se detalja kad smo se setili, meni palo na pamet da sam tamo iz nekog mojeg ranijeg iskustva, kako smo koristili ove plastične flaše i kako je to u stvari jedan zanimljiv način održavanja higijene u takvim nekim uslovima. I to je kupljeno, što bi se rekli. Kako ste pristupili samom liku? Kako ste ga gradili? Šta je bila neka inspiracija, neka vodilja? Ja dok sam gledala film na momente, imala sam utisak da gledam dokumentarac, da je to stvarno život, da nije igrani film, jer pa, skoro svaki dan sretnem po nekog na ulici ko jeste sa društvene margine, sam nezaštićen, odbačen. Ovaj gospodin sa moje leve strane napravio jedan zanimljiv zahtev prema svima nama, a to je da ipak dođemo na početak tog rada sa biografija likova koje radimo. Tako da smo, upravo baveći se time gde bi taj čovjek mogao da bude rođen, u kakvim okolnostima, kako je njegovo odrastanje bilo, i smislili neku priču koja na kraju krajeva nije morala da se vidi u filmu, ali
ako je imala smisla, taj, ako je imao smisla taj koncept biografije koji je napravljen, onda sigurno je to nešto što se može i primetiti u filmu, a naš koncept je bio da je to čovjek koji je rođen na smetlištu i nađen kao beba u nekim novinama, jer tada nije bilo plastičnih kesa. I onda to jednostavno moglo bi se dalje zamisliti i predvidjeti kakva je budućnost jedne takve bebe koja da li će preko Zvečanske ulice otići već do nekog sljedećeg nivoa ulaska u neki sitni kriminal, pa će to odvesti do nekog sivog doma, do nekog Kruševca. Da li će opet u pokušaju neke resocijalizacije opet pokleknuti to neko mlado biće, pa će onda preko nekog doma u Valjevu opet pokušati da se resocijalizuje, i kad ni to neće moći da uradi, onda će verovatno odustati od tog nekog traganja po ovom našem načinu građanskog prihvatanja života i odlučiti da mimo kriminala, mimo zaobilaznih nekih puteva, samo se povuče iz života. Tako da mislim da je to neka i profil i ostalih nekih likova koji nisu tu samo i tuđom voljom, nisu samo tu i nekim sticajem okolnosti, nego ima tu dosta i lične odluke u takvom načinu života. Hvala, Žarko. Jelena Đokić, čini se da Emi i momi antiherojima ove ljubavne melodrame nije potrebna ni hrana, ni voda, već im je potrebna samo, znači, ljubav. U želji da budu zajedno, oni prolazilaze različite prepreke i probleme s kojima se suočavaju. Da li je upravo to, Jelena, ovaj bajkoliki deo ovog filma? Osim te tog melodramskog žanra kojim je film uokviren, meni je negde vodilja celog stvaranja i mog lika i Žarkovog bilo zapravo buđenje čoveka u čoveku, i negde mislim da ovo je jedna priča o ljudskosti, kada likovi koji su odustali od sebe i od svog života počinju da osjećaju empatiju ili ti brigu za drugog čoveka i postaju ljudi. Mislim, ako se to desilo sa likovima poput ova dva pacova sa početka filma, mislim da je to nešto što je moguće da se probudi onda posle u svakom od nas, i da je to ta neka plemenita vodilja ovog filma Smrdljiva bajka. Ostvarili ste zaista sjajnu transformaciju u filmu, veoma uverljivu, veoma autentičnu, ono što sam malo pre rekla Žarku, ponovo ću reći, zaista sam imala utisak da gledam prave beskućnike tokom filma. Da li je bilo teško glumiti odbačenu ženu, gubitnicu u kojoj je alkohol sve do trenutka dok ne sretne momu zapravo jedini prijatelj? To sam ja, samo sam sada malo čišća. Šalim se. Da, naravno da je, mislim, nije teško, zapravo je predivno, da je to fenomenalan izazov kakav glumica u Srbiji pogotovo ne dobija često. I ja sam vrlo srećna bila, to je takva stvar da kada prihvatiš, više oko toga nema ni kuknjave, ni kenkanja, prosto grizi metak bebe, tu se desi i radi najbolje što možeš. Ja sam htjela, naravno, da idem još drastičnije, sam htjela da šišam kosu skroz na kratko, ali su i Mića i Žarko, ne, ostavi. Tako da, bila sam spremna ja i na mnogo veće transformacije, ali i ovo ovako je bilo dovoljno. Imali smo fenomenalne šminkarke iz Bugarske koji su uspjele ti nekim sitnim detaljima poput herpesa, čmička na oku, da još više doprinesu na uništavanju moje spoljašnjosti. I vrlo je zanimljivo, u jednom kostimu i sa jednim konstantnim izgledom napraviti toliko veliku promjenu Eme od početka a do kraja, a da to bude ipak, iako jeste bajka, dokumentaristički pristup uverljiv, u smislu da to jeste moguće da jedna žena koja je odustala od sebe, na kraju ne da je opet prihvatila sebe kao nečiju ljubav, nego je čak i uzela odgovornost na sebe da bude nečija majka. Tako da, mislim da
da je to nešto što čim se do sada tako teško, tako teškim zadatkom na filmskom platnu nisam susrela, pogotovo ako ja u celom filmu imam svega 5 rečenica. Da. Posle završenog snimajućeg dana, recimo, dođete kuće, bilo teško izaći iz tog Eminog okvira i vratiti se Jeleni? Da, pa da bi mi bilo lakše, ja sam nekako tog aprila i Jelenu štrihovala iz svog života. Ona je postojala samo kao majka, a ostalo je sve bilo Ema, jer je bilo nemoguće živjeti kao Jelena sa svim restlovima, sa Eme svakodnevno, ta kosa toliko prljava i ti nokti toliko crni. Nemoguće prosto bilo živjeti. Nekako mi je tako bilo najlakše da se izborim i sa zadatkom i sa sobom. I ovaj, zanimljiva stvar se desila, kao što ti malo pre rekao, štrihujući Jelenu Đokić, nekako sam uspela da se oslobodim i te grozne sujete koje svi pomalo nosimo u sebi. I ovaj, vrlo je lepo i lako raditi bez sujete i živjeti. Eto. Hvala, Jelena. Izvršni producent filma mi je sad tu nekako blizu. Je li teško bilo naći novac? Vidim da pored podrške Filmskog centra Srbije koju ste imali, imali ste i podršku iz regiona, Ministarstva kulture Crne Gore, Filmskog centra Bugarske, čini mi se, u današnjim okolnostima ovakvim kakvim jesu. Da li je bilo teško naći novac i da li je skup bio ovaj film? U Hollywoodu bi za ovu scenografiju dali dosta para, čini mi se, a mislim da to nije bio slučaj sa Smrljivom bajkom. Bilo često je dosta teško realizovati film sa tim ovim okolnostima kako su. Svakako smo razvili jednu posebnu veštinu realizacije scenografije, kostima i svega što prati film za neopredljivo manje novce, kao što se to radi u Zapadnoj Evropi ili u Hollywoodu. Ovaj film imamo podršku Ministarstva kulture, Autonomne pokrajine Vojvodine, vidim internacionalna koprodukcija sa Bugarskom, Crnom Gorom. Pretpostavljam da dosta zavisi od scenarija, kako će film proći prosto na određenim finansijskim koljima. Mnogi su prepoznali kvalitet scenarija, uključujući i Eurimaž, koji je najveći evropski fond za finansiranje kinematografije. I malo po malo mi smo došli do jednog danas ovdje gdje jesmo. Mišla sam ovo, kao što malo pre rekao, pominjeni Mićin glumac, prisutan je gotovo u svim filmovima, sam u pravu. Pored toga što ovaj film nosi gorčinu i težinu, on naravno ima i te duhovite elemente i opaske kome ste i vi takođe dali doprinos. Jel Mića zahtevan reditelj i da li dopušta glumcu i da malo improvizuje, ili ste morali ipak sve vreme striktno da se držite njegovog napisanog scenarija? A vaš lik čini mi se da deluje kao neko ko bi mogao da improvizu bio. Mogu da kažem? Pa, Nebojša Ilić, Cilo i ja smo se danima pripremali za ovo. Kafane nismo izbijeli, tako da... Ne, interesantno kod Miroslava je što zaista svi smo imali probe. Imali smo do kraja dogovoreno šta ćemo raditi, bili smo potpuno sigurni da šta radimo. Mislim da su te probe na kojima Miroslav insistira negde ključ igre u njegovim filmovima i to je onako jedan od retnih reditelja koji zdušno... Voli da radi s glumcima. Da, i jako voli da. I to se vidi. Ja sam prvi put gledao film i zaista sam uzbuđen i čestitao bih ekipi. Aleksandar Đurica, igrate političara koji je prototip svake vlasti. Koliko je vaša epizoda u filmu zapravo jedna celokupna metafora na atmosferu u kojoj se ova priča i odvija? Pa prvo da odgovorim na pitanje, da, mami u kalifoniju. A zvučnika. Da, ovo je to. Ništa, ja, evo da vam odgovorim na to pitanje, ja sam jednu probu imao, došao sam u brigadu, dogovorili smo se da gledam dnevnik i da prosto samo to. U film.
taj novi krag, ono prave se političari, znači bespravno lažu, ovaj, ne treba čuti, to je bilo neki zahtjev, ja sam, ja mislim da, da ne treba ništa više od toga. I to je jedan film krok i ovaj, kao uvod u priču koja se nalaze ova, ova glavni junaci, prosto samo da ne zaboravimo, ne se nalazimo, ja nisam siguran da neke druge, ovaj, neki drugi političari u nekim drugim zemljama ne rade isto, kada svi rade isto, ali eto, kod nas je tako kako jeste. I samo da kažem, Mići, da ga podsjetim da je ovaj, najčuvenijem finalu Lige šampiona Liverpool gubio 3-0 na poluvremenu, bilo je 3-3 na produženju. Da se zaboravio, spomenuo si scenografiju za koju bi pogledan zmoštao 10 miliona dolara. Da, mi smo se ovde našli to što se pogledalo da nije to da je besplatno. Dakle, ne da nije potrošeno, nego neko je zaradio na tim propuštenim fabrikama. I ovaj, sad, hiljade i hiljade ljudi koji možda radili u tim fabrikama su sada bez posla i radili nešto drugo, neki su možda i beskućnici. Pomenuli samo jedan detalj, dakle, kada smo išli u obilaske jedne od tih mnogobrenih fabrika napuštenih, scenograf Nikola Bečak i snimatelj Raca Ilić, koji su uz Jelanu Petrović, koji radila sjajan prostor, puno pomogli i meni i ovoj ekipi. Dakle, u jednoj od tih napuštenih fabrika u Tkačnici, tamo je bilo žensko odeljenje, nekada, koje je sad u tom momentu zvao kao Hirošima posle napada, smo našli drvenu stolicu na kojoj je pisala Ema. A Ema se zove glavna junakinja ovog filma po sceneriji. I taj detalj je bio ovaj, ključan da se opredelimo, da vas nijemo da radimo tamo. Cvijeta Mesić, kao što rekao, malo pre, potpuno neprepoznatljiva u ovom filmu. Kako ste vi doživjeli ovaj jedinstven spoj suprotnosti, uslovno rečeno, znači, deponije, smrada, tog života, u bukvalnom smislu reči na dnu i jedne bajke sa druge strane? Vi isto sa svojim nekim proročkim sposobnostima takođe doprinosite toj bajkolikoj liniju filmu. Hoću prvo da kažem, pošto sam prvi put gledala film, da čestitam ekipi, da sam vrlo dirnuta filmom. Mislim, sa svime što sam videla u filmu i zaista delo je dokumentarno, kao da nije igran film. Za glumačku svetu, što reče Jelena, su ovakve uloge kao što je uloga Krpnice jako dobre, zato što se vi toliko ste maskirani i da vas niko ne prepozna i sam sebe ne prepozna. Tako da, to mislim da je dobro. A što se tiče ovoga što ste mi pitali, pa prosto ja sam igrala jednu malu ulogu, znači nisam baš mnogo provela na setu i ja sam to shvatila kao glumački zadatak. Za mene bila radost da radim ponovo sa Žarkom. Zašto kažem ponovo? Zato što poslednji film koji je snimio u Srbiji, film Nož, igrali smo zajedno i sada kada snimam prvi film ponovo u Srbiji, ponovo igramo zajedno. Tako da nekako za mene je to bilo nešto jako lepo. Film traje, koliko se ne varam, sat i 40, da sam u pravu. E sad, zanima me, znači, pitanje za montažera Peru Jakonića, da li je bilo puno dublova, da li je bilo puno sirovog materijala i koliko je Peru bilo teško sve to sažeti u tih sati 40 minuta, a ne oštetiti negde samu fabulu, samu priču Smrtljive bajke? Nije bilo uopšte teško, zato što sam puno isprobavao sa Mićom kao i s glumcima, on voli puno da proba. Nama su se te probe osladile, mi smo probali puno krilaca, škrbića, čevačića u okolini i u tim probama smo došli do ovog rezultata. I nema 100 minuta, nego 97. Meni je žao ako vam je film izazvao predug
da traje 100 minuta, ali istina je da traje 90. A bez špice, izvinjam se. Bez špice? Da, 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 dobro, dobro. Šalim se, bilo je zadovoljstvo raditi sa Miroslavom, jer ovaj film je kao rezultat ima tu jednu lakoću, bez obzira što priča jednu mnogo tešku priču i mnogo su komplikovani odnosi i ta nesreća je mnogo velika. Tako da ta lakoća i taj stil koji film tretira, on je izbalansirao, ja mislim, optimalno to što treba da bude kao rezultat. Tu školu i to je nešto što je dugim nizom godina bio deo čitavom ovom projektu, a ako ćemo išta postići ovim filmom za te beskućnike, sumnjam da hoćemo, ali ćemo makar svetu i priča koja je mogla, zavisno od scenografije ili nekih kostima ili nekih, znate, postoji i u suda po svetu i u Moskvi, i da vas posle konferencije pozovem da pređete u našu zimsku baštu gde su upaljene grejalice, može da se zapali cigarete i bit će lepo koktel serviran za sve. Savjetu, ništa. Slušaj mene, slušaj mene, nešto.